Mi je što u našoj emisiji mogu da pozdravim Maju Karoliju, jednu od naših najboljih. Ona je sociolog i psiholog. Nismo do sada imali prilike da razgovaramo na ovu temu i sa ovako obrazovanom gospođicom. Hvala, Dobrodošla. hvala puno na lepoj nameri. Ti si naš đak, 90. si godište, uspela si da završiš dva fakulteta, čini mi se. Da. Precizno rečeno, to je sociologija u Novom Sadu, ili tako? Da. I I psihologija. posebno psihologija. Takođe u Novom Sadu. Da, isto, u Novom Sadu. I sada si u praksi koja je vezana za psihologiju. Za posebnu psihologiju, radi se o programerskoj firmi, The Chess, koja je holandska firma koja je došla ovdje, dakle, da pokuša da se proširi, tako da. To sve zvuči vrlo zanimljivo, i sociologija i psihologija, sa tačke gledišta neko ko je mlad čovjek, tako kao ti. Da. Šta te je tu privuklo? Zbog čega baš te nauke? Pa, to je ovako jedna dosta zanimljiva priča. Pošto sam ja negde još od osnovne škole, od kraja osnovne škole, znala da želim da budem psiholog. I sociologiju sam u srednjoj školi, na primjer, mrzela. Znači, to mi je bio najgori predmet. I kada sam došla na posebnu psihologiju, mi smo imali jedan obavezan predmet koji se zvao Uvod u sociologiju, koji sam ja onako poprilično izbegavala. I onda sam jedan dan morala da odem prosto na predavanje i ja sam ušla, dakle, u taj amfiteatar i samo sam čekala kako ću što pre da izađem i u jednom trenutku sam shvatila, sad će ovo da zvuči patetično, ali da je to sve što mene zanima i da ja moram da studiram sociologiju. A da li se sećaš onda šta si tom prilikom čula od sociologije da ti je privuklo baš? Jo, pa to je baš onako bilo nešto što ja nisam očekivala, pošto sam ja sociologiju u srednjoj školi doživljavala kao nešto što nije za mene, što mene ne zanima i nešto što je tako skup svega i svačega, ali ništa konkretno. Dakle, nisam imala uopšte nikakav pozitivan stav prema njoj, a pritom nisam se iskreno ni smatrala da imam neki talenat za to, niti da su to moje interesovanja, niti bilo šta. I ja tada kada sam ušla na to predavanje, ja sam očekivala sve, ali to je dosta bilo onako filozofija, to što sam ja čula. Bar sam ja to tako tada doživljavala i jako sam bila iznenađena što ja to slušam kao na predmetu koji se zove kao sociologija. I to je bilo to. I posle toga je meni bilo jako teško da ja sebi kao priznam, eto, tvoj najgori predmet je odjednom kao nešto tebe najviše na svijetu zanima. I ja sam krenula da spremam prijemni za filozofiju prvo bila i onda sam samo tako, pošto nisam mogla niko sebi da priznam da eto ja kao ipak volim sociologiju. I tako sam samo slučajno, nešto sam gledala svoje knjige iz srednje škole i tu sam videla kao knjigu sociologije i nekih nedelju dana pred prijemni ja sam rekla okej, neću ipak filozofiju, upisat ću sociologiju i to je bilo to. I posle nije bilo teško. Pa, Studiranje je bilo zanimljivo. iskreno, to je po meni bilo studiranje, mislim, ja sam se stvarno dosta toga odricala, ali ja sam zaista, to je nešto za što se stvarno nisam pokajala, što sam uradila, iako su svi bili jako skeptični, ali nisam se pokajala. Sada kada bih mogla opet da biram, verovatno bih isto uradila, iako, ne znam, jako je, nema posla, dosta je to onako, jako malo ljudi to uopšte upisuje, studira, jako malo ljudi razume o čemu se radi. Uglavnom ljudi misle da, ne znam, neki taksista me pita kao šta studiraš, ja kažem sociologiju i ono ovako čovjek sedi, kaže meni, pa nije bio loš taj socijalizam. Tako da eto, ali ne smeta mi to, mi sve simpatično jako. I kako ti se spajaju sociologija i psihologija? Pa u početku sam ja mislila da je to nešto što je onako dosta komplementarno. Međutim, u toku studija sam shvatila da tu postoji jedan onako čudan rivalitet u smislu da sociolozi često teže da pojave posmatraju sa tog društvenog aspekta, a psiholozi sa aspekta ličnosti i tako dalje. I onda se često, tipa kada se, pošto uglavnom se posmatraju nekada iste pojave, i onda tu često dolazi do skroz različitih objašnjenja koja se međusobno, dakle, su protivrečna. Pa tu je onda malo onako, treba biti onako baš veš, dobro analizirati i precizan da ne pogrešiš, eto. U nekoj priči u pripremi ovog razgovora sam saznala da te interese sociologije nauke. Šta bi to trebalo da znači? Sociologija nauke? Pa sociologija nauke je u suštini disciplina koja proučava zapravo društveni kontekst, društvene okolnosti i način na koji one utiču na nauku i
obrnuto zapravo. Na koji način zapravo do, dakle, dolaska do neke teorije i tako dalje, utiče sve taj društveni kontekst i obrnuto, naravno. Dakle, kako nauka utiče na društvo i kako društvo utiče na nauku. I da li si se time nešto dublje bavila? Da li si imala neke radove, seminarske ili nešto u tom smislu? Što se tiče sociologije nauke, mi smo imali do sada tu možda 2-3 predmeta. Na masteru sada radim konkretno na temu ideologije i nauke, ali to je još u izradu. Znači, tu bi trebalo da bude neka 3-4 naučna rada na tu temu. Na masteru se to nismo pomenuli, da. I iz sociologije i iz psihologije, tako? I poslovna psihologija, da. I to ide uporedo? Da. Da, ovo poslovna psihologija, opet, da li to znači, kaže u stvari šta znači, analiza nekih odnosa? Poslovna psihologija je zapravo, kako ja to doživljam? Ja to doživljam upotreba psihološkog znanja u nekim organizacijama, dakle, u organizacijama, dakle, primenjena na neki način psihologija, ali koja je vezana za ljudske resurse, za, na primer, ne znam, u preduzećima, u firmama, u kompanijama. Dakle, ja sam neko koja se bavi istraživanjem motivacije, različitih sposobnosti kod pojedinaca, usmeravanjem njih na određena radna mesta i u određene timove na osnovu tih, dakle, sposobnosti, osobina ličnosti i tako dalje. Da li si naišla na preduzeće, odnosno na neku firmu u kojoj je to primenjivo? Da li su spremni da primene tvoje znanje? Pa, što se mene tiče, ja sam zaista imala sreću. Zato što sam ja sada na praksi u jednoj programerskoj, ajde kažemo, firmi iz Holandije, The Chess. I što se tiče njih, dosta je zahvalno za nekoga koje je tek na početku. U smislu što firma nije velika za sada i dosta mi olakšava ta direktna komunikacija rad. Pogotovo nekom ko kao poslovni psiholog zapravo dolazi. Njemu je jako bitno, bitna mu je jako ta direktna komunikacija, što je u većim firmama dosta i teško. Tako da nemam nikakve probleme što se tiče toga. Dosta ljudi zaista onako maksimalno mi izlaze u susret, ne mešaju mi se u praksu, u moj posao, razumeju me. Jedino što mi traže je da im protumačim nešto kada ne razumeju i to je to. To je to, zaista baš su onako, možda verovatno zbog toga što oni programjeri, pa im je to dosta nešto strano, pa im je i zanimljivo, pa ih onda interesuje, aha, kako to funkcioniše, zašto to koristi, i šta se ti dobijaš, kako si ti sad uspela, ne znam, da dođeš do toga, ani ne poznaješ čoveka, kako ti sad znaš kako on, kako si pogodila i tako neke stvari, i onda ja njima objašnjam da nisam pogađala. Dobro, a da li to znači da postoje neki univerzalni mehanizmi ili tako nešto funkcionisanja na osnovu kojih ti onda to pogodiš? Pa, daleko, u psihologiji, generalno u društvenim naukama, postoji jako, jako veliki trud u to da se pronađu ta neka univerzalna sredstva, univerzalne teorije, zakoni i tako dalje, ali to je jako teško. Tako da, u suštini, postoje neka zapravo univerzalna sredstva, ali svako to sredstvo ti se trudiš da prilagodiš datom kontekstu i da onda na osnovu tog datog konteksta, ličnosti i tako dalje, ti izvlačiš neke zaključke. I zbog toga tim testovima zapravo ne može da se služi neko ko nije stručan za to, baš zato što pri tumačenju tih skorova i rezultata zaista treba da se vodi računa o jako, jako puno stvari. Također pri biranju teorije i tako dalje, tako da... Dobro, kako sad izgleda tvoj konkretan posao? Pominjala si testove, rezultate, da li to znači da ti zaposlenima, koliko god tamo da ih ima, podeliš neke testove i onda na osnovu toga šta? Pa, u suštini to dosta zavisi od rukovodioca. Iz kog razloga? Zato što ja ne mogu tamo dođi pa na svoju ruku da kažem, ja sad ću ja da se bavim zadovoljstvom zaposlenih, već ja pričam sa rukovodiocima. I onda mi oni kažu, na primjer, eto, mi bismo želeli da se smanji fluktuacija zaposlenih, odnosno da zaposleni ne odlaze tako brzo, nego da što duže se zadrže kod nas. E onda sam ja ta koja treba da smisli koja od tih teorija, da li teorija motivacije, teorija zadovoljstva i tako dalje, koje teorije ja da uzmem, da ih iskombinujem,
da bih radila na tome sa zaposlenima. Ja tu koristim, naravno, određene testove koji se koriste u okviru tih teorija intervjua sa zaposlenima i onda na osnovu svih tih, dakle na osnovu tog jednog procesa rade sa njima, ja izvlačim te neke zaključke i onda dajem, dakle, savet. Ako bi sada mogla da kažeš na što se svodi najveći broj odgovora, zašto recimo žele da napuste tu firmu? Ne mora tu, govorimo o abstraktno. Jasno, jasno. Pa pošto ja radim sa programjerima, to je nešto što je dosta neobično za Srbiju, da većina njih napuštaju posao zato što ili im je dosadno, verovali ili ne, ili im treba nešto što je izazovnije, ili imaju priliku da rade za veću platu. Ali u pitanju su programjeri, oni su zaista kod nas traženi, pogotovo od strane holandskih i mislim, nemačkih čak firmi. Tako da, to je nešto zaista sa čim se ja nisam susrela, pošto uglavnom u svojoj nekoj okolini i u svakodnevnoj interakciji sa ljudima, ja se susrećem sa ljudima koji pristaju bukvalno na sve, samo da bi radili. A ovde programjeri zaista oni mogu još uvek da biraju, pa onda je možda veći izazov i mnogo je teže biti rukovodilac nego radnik, zapravo programer, pogotovo u jednoj takvoj firmi, gde oni zaista se trude da maksimalno obezbede sjajne uslove za zaposlene, kako bi oni što duže ostali, zbog toga što je to jako bitno za projekte, da je zaposleni koji počinje da radi taj projekat, da je on do kraja u njemu, jer se to jako odražava na sam projekat. To se susreće sociolog i psiholog u tebi. Da, naravno. Neko se te interesuje ideologija, u kom smislu? Ideologija? Pa ideologija me interesuje, ja sad kada ste pomenuli sociologiju nauke, pa kada sam govorila da je to neki utjecaj društva na nauku i nauke na društvo, u nekom najbanalnijem smislu, ideologija me zanima u smislu tog određenog pogleda na svijet u određenoj, ne znam, epohi, društvu i tako dalje, pa kako taj pogled na svijet zapravo stvara te neke uslove za formiranje, razvoj nauke i obrnuto, naravno. Dakle, najbanalnije rečeno to mogu da budu, ne znam, politički procesi, pa kako zapravo to sve utiče na nauku, na njeno predstavljanje, da li se nauka koristi možda kao instrument određenih, dakle, političkih interesa da bi propagirala određeni pogled na svijet i tako dalje, na koji način se ona može zaštititi od toga, koji su najbolji društveni uslovi, odnosno najbolje političko uređenje koje doprinosi razvoju nauke i tako. Ima tu prostora za istraživanje u prošlosti i u sadašnjosti. Nismo pomenuli, ali ja mislim da naša publika, auditorijum Radio Televizije Stara Pazova te poznaje, možda i pre svega kao neko ko se pojavljuje kao autor i saradnik u Čbujanju, zborniku pesama i proze naših mladih stvaralaca ovde u Staroj Pazovi i bližoj okolini. I to znači da si ti poeta, pored ovoga što si naučnik u neku ruku, jel da? Socijalog, psiholog i tako dalje. I vjerojatno si to postala ranije, u nekim mlađim godinama. Shodno tome da sam okružena ljudima koji se zaista onako baš ozbiljno bave književnosti, poezijom i tako dalje, meni je to malo onako nezahvalno mi malo da sad sebe nazovem poetom, pošto je to od uvijek bio nekako moj hobi. Mislim, jako glupo zvuči ta reč, ali to je onako najiskrenije. Dakle, tu ne misliš na Čbujanje kad kažeš da si okružena ljudima koji se vole? Mislim na Čbujanje, da. Ali i većina njih isto, čini mi se, pišu iz hobija. Mislim, studiraju nešto sasvim drugo. Studiraju nešto sasvim drugo, ali su mnogo više. Naprimjer, mislim da neki od njih stave na prvo mesto poeziju, pa pa onda matematiku. Da, mnogo više su posvećeni tome. I upravo iz tih razloga, pošto znam koliko je to onako, koliko to posvećenost iziskuje, neko mi je onako malo nezahvalno da sad ja sebe nazovem pesnikinjom ili kako god, ali da, u suštini negde, od malena sam tako, ne znam, pisala neke pesme, ali to je prvo bilo jako smiješno nešto za pevanje, tako. E onda kad sam shvatila da nemam sluha, sam počela da pišem poeziju. To obično bolje procijeni neko drugi, ali ajde. Ja sam samo procijenila, pošto mi ljudi govorili kao, molim te, nemoj da pevaš više. Tako da, eto. Koliko ima već pesama tvojih? Ili imaš možda neki pregled ili u vidu možda... Postoji jedna elektronska knjiga gde se nalazi nekoliko mojih izdvojenih pesama.
ali ima tu još nekih pesama, samo što ja sve nešto kao odlažem, pa hoću da ih sve onako sistematizujem, da izbacim što ne valja, da popravim nešto, tako da ne znam koliko će zaista izaći. U svakom bujanju izlazi po nešto tvoje, izaći će i u ovom broju petom. Jedna, dve pesme, da. Dobro. Ja sam te zamolila da odvojiš nešto i da nam pročitaš. Može? Pa to je pesma koju sam ja baš onako pre možda 4-5 godina napisala. I sad kad sam tražila šta da ponesem u emisiju, ja sam se jako onako iznadila, kao juko, zašto sam ja ovo napisala? Pošto sada imam osjećaj da nisam u stanju ništa ovako da napišem. Sociologija i psihologija mi isprali mozak. Izvoli. Krofne s džezom posle ponoći. Umesto neumesno, umesto umesno. Gledao ih je beskonačno, u bezgraničnom prostoru poništenih. Sa strane, naslanjan na hladan prozor, čovek sa veštačkim himenom svirao je, dok autobus nije udario u lavež, koji mu je pravio društvo dok je noćima maštao džez. U tom trenutku poželao je da krikne. Džez, sviraj džez, Jimmy. Jimmy, Jimmy, sviraj džez. U uglu podzemnih, u uglu prosečnih, egzotika mašte vrti se oko Bukovskog na kolenima, dana preteških pahulja, deterdženata lošeg marketinga. Negde ovamo, jedući sebe u krofnama posle ponoći, postavlja se pitanje. Da li majmuni imaju savest? I teško je napraviti razliku između veštačkog i pravog himena. Balonski jasno pucaju oba. U uglu podzemnih, u uglu prosečnih, vesnici proleća najlepše utrnu. Sneg prebrzo napada, prebrzo nestane i teški se snimaju filmovi. Sa teškim rečima i delima u njima. Ostalo uvek izgleda kao jeftina fikcija. Negde ovamo, teško mu je da prizna da slabo shvata sav taj džez i da je to za njega još jedna utešna, posle ponoći za laku noć reč, sa zvučnom iskrom bunta. Negde u ovoj pesmi, naučnik je svestan da ni promenom pola ne bi prestao biti samo sirovi pisac i još jedna tačka stavlja se sama na njegovu novu patetiku. Bilo mi je zadovoljstvo da čujem ovo i šta ti inače čitaš i šta inače slušaš. Ovdje si pomenula nešto kao džez i tako dalje, što naravno ne mora da znači, možda ti je trebalo zbog pesme. Da. Pa u ovom periodu, pošto ja ne volim tako kao sad, da slušam tu vrstu muzike, pa sam samo tu i tako dalje, mada nemam ništa protiv toga, ali nekako ja nikad nisam uspela da budem tako, što bi se reklo, verna sad jednom pravcu ili nešto, i uvijek sam se divila tim ljudima koji to mogu. Sad u posljednje vreme najviše slušam jedan band koji se zove Pulp i njemu se stalno neko vraća, znači, to je to. A inače ovako... A da čitaš, da voliš? Da čitam? Naprimjer, pre sam dosta više čitala baš onako književnost. I onda negde na fakultetu, valjda iz razloga, zbog tih nekih, ne znam, filozofskih dela i tako dalje, malo sam, u jednom periodu sam baš prestala da čitam romane i generalno poeziju, zato što, nemam pojma, onako, izgubila sam živce za to u jednom trenutku. Međutim, sada sam uhvatila sebe, kako sam počela, i stalno se vraćam na eseje Dubravke Ugrešić, na primjer. Nju baš onako jako volim. Ona je možda... možda i jedini pisac kome se stalno vraćam i koji mislim da iako ja nisam počela sad, ne znam, u srednjoj školi da čitam, nego negde na početku fakulteta, ali ona mi je onako jedina koja mi je konstantno zanimljiva i ja generalno nemam toliko sad nešto strpljenja da čitam neki roman, knjigu, film, da gledam više od 2-3 puta. Ali njoj se stalno vraćam. Tako da je to verovatno kriterijum na osnovu čega smatram da mi je ona onako možda top one. Kako izgleda tvoj jedan običan dan? Pa ovako nekako. Otprilike ustanem, odem u tu kompaniju, tu pričam sa njima, radim, ne znam, iz razgovora nekog pokušavam da smislim šta da koristim dalje i tako nešto. Onda odem na fakultet, gde pričam, ne znam, sa ljudima prosto koji su me učili, onda mi one savjetuju šta da koristim, šta da radim i tako dalje, pošto ja nemam u toj kompaniji mentora, nego sam prepuštena samoj sebi, a pošto nemam ja sad neko prethodno iskustvo, onda mi jako puno znači što mi profesori i asistenti zaista maksimalno izlaze u susret i podržavaju me. Zatim idem na filozofski fakultet, na konsultacije, onda se vraćam i onda
ili odem, ne znam, do biblioteka. Uglavnom, sam većinu dana provodim u bibliotekama i kući čitajući i rešavajući te testove. Dakle, ništa onako... Šta su ti teme master rada jednog, a šta drugog? To nismo Na psihologiji tema master rada mi je, ajde ovako, grubo rečeno, pošto još nisam... To tek kad napišem ću moći da onako baš preciziram, je odnos ideologije i nauke. Odnosno, tu se bavim... Na psihologiji? Na sociologiji. Na sociologiji. Da. A na poslovnoj psihologiji, pošto sam ja imala diplomski, sada nemam još uvek master rad, nego su to i dalje praksa. Uglavnom, tu je praksa predavanja i ta neka mini istraživanja koja radim u okviru različitih predmeta. Moj diplomski rad na poslovnoj psihologiji je bio zapravo rodne uloge i agresivnost u zavisnosti od profila srednje škole. Dobro, i sad master rad će biti vezan za to ili neće? Pa ja bih voljela da bude vezan za to, pošto bi mi bilo naj onako i praktičnije, a i već sam nekako ušla u tu oblast. Pa bi mi bilo najlakše da to produbim. Ovo što sada radiš, dopada ti se i da li bi želela to da radiš i u buduće kao profesionalac, mislim, kao neko zaposlenje i tako? Pa ja bih to jako voljela zato što sam ja zaista sama birala ove teme i nisam, kažem, imala sam tu sreću što moji mentori, odnosno mentor i mentorka, su me zaista pustili da radim ono što volim, a znam po nekim svojim kolegama i koleginicama da oni, da to kod njih nije slučaj. Dakle, često se dešava da ti neko nametne, u zavisnosti od svog ukusa i svoje suete na kraju krajeva šta da radiš. Ja nisam stvarno imala te probleme. Zaista su me ljudi pustili da radim šta hoću, kako hoću, samo da ispuštim tu neku formu i to je to. Dali su mi svu slobodu. Eto. Dobro, da li ti ostaje vremena za rekreaciju? Ja znam da si trenirala karate, slučajno sam saznala. Jesam, trenirala sam karate jako dugo. I još sam ja trenirala karate na fakultetu jedan period, ali i onda sam prestala. I sada sam nekako baš onako penzionerski, mogu da kažem, da živim. Neko, maksimum moje rekreacije je šetnja i tako neko ono špartanje po gradu, što bi se rekla. A što se tiče ovako treninga, volim da trčim, ali to zaista dugo onako. Nisam, pošto od kad sam se preselila iz doma koji je bio pored Ikea, sad živim u stanu sa cimerom i cimerkom i tu mi nije u blizini onako okej, i onda me mrzi da trčim po ulicama, to mi je onako malo pa ajde, sad neki da trčim po ulicama i tako, eto. Hvala ti za ovu priliku, nadam se da ćemo čuti o tebi kao pesnikinji, da ćeš imati izbirku ako to želiš i sve ovo profesionalno što si navela. Bila je Maja Karolija, jedna od naših najboljih sugrađanki.